Ljubav je pokretač života, izvor najlepših osjećanja i vodilja ka sreći. Poruka je programa priređenog u Šidskom kulturno-obrazovnom centru uz čašu vina, pesme i stihove. Prisutnu publiku je uz nežne zvuke gitare pozdravila Srna Aničić, koja je sa Elenom Bilkan govorila stihove šidskih pesnikinja Jasmine Đukić i Živke Komlenac. Savršena interpretacija članica Horšideja uz bojemski osmišljenu scenografiju publici je donela poseban užitak na dan Svetog Trifuna i Svetog Valentina. Večerašnji program, baš na dan zaljubljenih na Svetog Trifuna, su nam priredili naš kor Horšideja koji radi pri kulturno-obrazovnom centru i ja mislim da su najbolji i jesu što su večeras i pokazali i publika ih je pozdravila aplauzom i zaslužuju da imaju svoje veče, bar jednom godišnje, da naprave svoj koncert, samo njihov, da predstave se našem gradu, našoj publici, da pokažu kako oni to dobro rade. Naravno, tu je Aleksandar Švarc koji ih maestralno vodi. Sve horiskinje su presavršene, to je jedan dobar tim i prepun ljubavi, jedne pozitivne energije i to mora da uspe. Tako da sam ja presrećan i drago mi je što sam eto bio deo ovog tima za večerašnji koncert. Čisto malo eto, umešao sam prste svoje, ali su naravno one iznele veliki, veliki teret i svake godine ćemo se truditi da im posvetimo jedno veče, da naprave za građane ili mi svi zajednički, naravno ovo je prvi put i ja se nadam da će ovaj dan ući u tradiciju i da građani Šida će moći da se pripremaju za jedan veliki koncert na dan zaljubljenih kod nas u Šidu. Repertoar odabranih i dobro pripremljenih pesama članice Horšideja izvele su muzički besprekorno i scenski veoma zanimljivo. Dobio sam zadatak, dakle Cvetin je ideotvorac i on je zadao zadatak da ovaj dan obeležimo na temu ljubav i vino, to jest vino i ljubav. U tom pravcu smo mi morali da u kratkom roku da prilagodimo naš repertoar i da probamo da napravimo nešto što nije konvencionalno i da ovim stvari mi pozovemo ostale Šiđane i Šiđanke da nam se priključe i da nam se pridruže, jer ove devojke su isto tako krenule, nisu znale hoću li da pevam, neće li da pevam, pa smo radili. Eto, vidjeli ste večeras kako to izgleda, da su uživale, da su uspjele da iznesu jedan repertoar u veoma kratkom roku, malo klasičnog repertoara koji sam ja normalno prilagodio njima i njihovim glasovima, jer tako se razvija, ne da im dam nešto teško, preteško i pretenciozno. A onda ovaj drugi deo koji je onako njima malo više za dušu, svaka je birala pesmu, da se uklopimo u temu i da ovo eto veče nekako uveličamo. Važan detalj večeri činila je muzička pratnja kao i glumci amaterskog dramskog pozorišta Branislav Nušić iz Šida. Za kraj, svi učesnici programa otpevali su pesmu Elvisa Prislija Love Me Tender. Bio je ovo idealan poklon Šiđanima na dan zaljubljenih.